Dragi moji, dobar dan i dobrodošli na Zoki.ph YouTube kanal. Kao što možete vidjeti, nalazim se u gepeku. Šalim se, odnosno ne šalim se, zaista sam u gepeku jednog potpuno ludog automobila. Automobil se nalazi u Splitu, odnosno u Solinu. Ja sam kod mojih dragih prijatelja Pjera i Tome Ostojića i hoću ovom prilikom da vam prikažem, odnosno prezentujem jedan potpuno lud automobil. Znači, ovo je takav cirkus od auta da ja nemam reći. Ali prvo mi dozvolite samo da se angepekujem. Evo ga. I krećemo sa pričom o ovom autu koja je zaista vrlo specifična. Ono što je za početak najinteresantnije, to je njegova dužina. Da vam pokažem koliko je auto zaista dugačak. Ja za ove nenormalne dimenzije volim da kažem dugačak ovog ponedljak. Ali ako krenemo od prednje tačke, to je, gledajte, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nije punih 6, ali ako bismo koristili zaista pravi metar, 5,85 metara je dugačak auto. Širok je 2,1 metar i težak 2250 kilograma. Ovo je Lincoln Continental Mark V, koji se u suštini proizvodio pod kapom Forda od 77. do 79. godine i predstavlja najveći kupe sa dvoje vrata koje je Ford ikada napravio u svojoj istoriji. Ovaj automobil ima toliko nekih ludih stvari da ja moram da krenem redom sve da vam ih predstavim. Idemo za početak od samih vrata. Pogledajte koliko su ova vrata dugačka. Ovo nije humano, ali nije fora što su ona dugačka. Molim te samo dođi ovde da snimiš. Pogledajte vi širinu ovih vrata. Lako idu, ali osetite pod rukom dok ih pomerate koliko su vrata ova zaista teška. E sad, još jedna stvar kad smo već na vratima. Pogledajte ovu foru. Ovo je pepeljara. I sad nije fora što je pepeljara u vratima. Postojalo je to i u ranijim i u drugim automobilima. Fora je što je ovo pepeljara za ljude koji se nalaze na zadnjoj klupi. Znači, evo, samo snimi odavde, molim te. A što je još luđa fora, na onim vratima imate dve pepeljare. Jedna je napred za putnike koji sede napred, a druga je na istoj ovakvoj lokaciji za putnike koji sede pozadi. Idemo dalje. Vidite ovu foru. Električna vrata 79, odnosno struja za zaključavanje vrata, za podizanje prozora, za štelovanje retrovizora. Sve to 1979. Ali, još jedna fora. Pogledajte ovo ovde. Ako može samo kamera da dođe. Ovo je ručkica kojom štelujete desni retrovizor, odnosno suvozački retrovizor. Ne funkcioniše preko struje, ona funkcioniše uz pomoć žica. E sada, idemo dalje što se tiče same komandne table. Znači, zaista je neverovatna. Instrumenti su analogni sa rimskim brojevima, odnosno sat je kartijer sa rimskim brojevima. Obrtomer, koliko ja vidim, i nema, dok je brzinomer standardan, graviran do 80 milja. I sad ovde imate odmah i najjaču foru. Maksimalna brzina po brzinomeru je 80 milja puta 1,6, to mu dođe koliko? 80 plus 6 puta 8, 48, negde oko 130 km na sat. A maksimalna brzina ovog automobila nije 130, maksimalna brzina ovog automobila je 190 km na sat. Idemo dalje. U ono vreme, što je klasika za Amerikance, imao je klima uređaj. Evo ga ovde, klima uređaj. Ovo su komande za paljenje svetala, inače putem vakuma ovako se otvaraju svetla, odnosno prostori u kome se nalazi svetlosna grupa. Nožna kočnica, to jest ručna kočnica je u stvari nožna, ovako je aktivirate. Kako ide proces deaktivacije, nećete verovati. Nema nikakav mehanizam koji otpuštate ručnu kočnicu, već ubacivanjem menjača u prvu brzinu, odnosno u D, vi automatski otpuštate ručnu kočnicu. Što se tiče volana, još jedna fora, opet pazite, 77. do 79. Volan je multifunkcionalan, nije prenatrpan dugmićima, ali na sebi ima
cruise control. Znači, još onda su Amerikanci u svoje automobile stavljali multifunkcionalne volane. Obruč volane smešan koliko je tanak. Pogledaj to, bukvalno maltene, ajde da kažemo, debljina malog prsta kod onog koji ima snažniju šaku. Centralni ovaj deo, samo jedan, ali u skladu sa automobilom u potpunosti odaje taj neki utisak elegancije. Idemo dalje. Pogledajte sad ovdje, evo ja ću se premestim. Pogledajte ove instrumente. Miles to empty. Znači, još tada su imali instrument koji pokazuje koliko možete da pređete sa punim rezervoarom. Ovo je komanda za brisače i za pranje vetrobranskog stakla, a antena je još tada bila na struju, ako možeš samo da je snimiš. Ovde iza oznake antena nalazi se prekidač kojim se antena podiže na struju. E sad, videli ste kako se premeštam ovde na sedištu. Ovaj automobil je, verovali ili ne, registrovan za 6 osoba. Napred mogu da sede troje, pozadi mogu da sede troje. Ako ne koristite ove naslone za ruku i podignete ih, vi komotno možete ovde smestiti još jednu osobu. I da ne bude ja sada tu da improvizujem, vi ovde zaista imate tri pojasa za vezivanje. Evo kao što možete da vidite, znači zvanično jeste automobil registrovan za šestoro. I evo ga, onaj ko se vozi napred u sredini, u suštini sedi ovde na neki način pored vozača, znači potpuni show od auta. Koliko je sve tada bilo namenjeno tom nekom luksuzu, pogledajte samo tepih. Ovo je, ja mislim, najdeblji tepih, najluđi tepih koji sam ikada vidio u jednom automobilu. Bukvalno, zove se, može reći, ovo je persijski tepih među tepisima za automobile. I još jedna jako bitna stvar. Snimao sam video za Citroen Aikulu. Rekao sam tada, ne postoje sedišta koja su udobnija od Citroenovih. I sećate se koliko su bila debela, koliko su bila meka kad sednete u njih, koliko upadnete, odnosno potonete u ta sedišta. Ova sedišta, mogu da kažem, možda 10% zaostaju za onim sedištima iz Citroen Aikule. Međutim, ovde ima jedna druga jako, jako bitna stvar. Pogledajte dimenziju ovih sedišta. Za razliku od Citroenovih koja nisu toliko masivna, ovde sedite bukvalno kao u fotelji. Znači, ovo je nenormalno kakav je osjećaj kad sednete ovde napred. Što se tiče interijera, gledajte sada dalje. Ako hoćete da pređete na zadnju klupu, ne postoji mehanizam kojim pomerate sedište. Međutim, vidite šta su Amerikanci napravili još tada. Otvorite vrata i vi ste automatski aktivirali mehanizam da možete da pomerite naslon prednjeg sedišta. Ajde vidimo kako je sedeti pozadi. Ovo je totalni vrh uz jednu jedinu zamerku, a to je prostor za noge napred. Ne mogu da kažem da nema, znači ja mogu da se smestim, ali ja nisam preterano visok, 1,83 m. Ali sedeti pozadi sa ovim malim ovde prozorčetom, sa opera staklom, kako ga još nazivaju, ćao, i kako su mi objasnili, ovo je zaista, zaista je fenomenalno. Pogledajte samo vi ovaj tapacirum, pogledajte vi kvalitet te kože i svih materijala koji su ugrađeni još tada, znači, to je koliko, 50 godina nepunih ima ovaj automobil. Pogledajte vi koliko je to sve očuvano. Pogledajte rad zadnjih sedišta, odnosno kako su, u koju kožu i kakva je koža i koji su tu štofovi, da kažem, urađeni na zadnjim sedištima. Zaista, jedna elegancija, jedan, da kažem, i luksus. Toliko sam uzbuđen, toliko ovaj automobil izaziva emocije da grešim non stop, ali nema veze. Pokušavam da vam prenesem utisak kakav ovaj automobil izaziva. Znači, fascinantan je potpuno u svakom pogledu. Znači, zaista, jedan neverovatan auto. Samo sedem ovde pozadi da vidim koliko ima mesta. Eto, ako bi nešto mogao da zamerim, to je ovaj ovde prelaz između sedišta, srednjeg dela sedišta i opet desne strane sedišta. Ima pozadi, ima ispod sebe, da kažem, neku tvrđu strukturu, pa baš i nije tako prijatno onome ko sedi ovde, ali generalno prostora ovde ima
sasvim dovoljno. Gepek ste videli koliko je velik, a sad ostaje još da se bacimo na ono što se nalazi ispod motornog prostora. Ne, potpuno lud auto, zaista sam maksimalno fasciniran ovim autom i stanjem u kome se nalazi. Ovo je neverovatno. Ajde da podignemo haubu pa da vidimo šta se nalazi ispod haube. Da. Pogledajte kolike su opruge koje omogućuju da se lakše podigne hauba i da hauba stoji u mestu. Znači, neverovatno. Pogledajte koliki je motor i nije ni čudo, jer je odnosno motorni prostor, što nije ni čudo, jer je Ford tada u Lincoln Mark 5 ugrađivao, odnosno Lincoln Continental Mark 5 ugrađivao dva motora. Oba motora su bila V konfiguracija, imala su 8 cilindara. Slabiji motor je bio 6600 kubika, negde oko 179 konjskih snaga i 445 Nm obrtnog momenta. Kada je Pierre u pitanju koji je vlasnik ovog auta, takva neka opcija ne dolazi u obzir, mora se uzme ono što je najjače tada što se proizvodilo. Proizvodio se znači motor V8 zapremine 7500 kubika koji je oslobađao negde oko 214 konjskih snaga i ima 485 Nm obrtnog momenta. Malo pre sam rekao kad sam komentarisao brzinu, jer sa 80 milja na sat graviranih, kolika je maksimalna brzina, znači maksimalna brzina ovog auta je 190 km na sat, a nećete verovati da ovako, što kažu, aerodinamičan poput cigle, sa svom ovom težinom koju ima, može da ubrza od 0 do 100 za 12,1 sekundu, što je zaista fascinantno imajući obzir kompletan koncept automobila. Inače, pogon je na zadnjim točkovima, što je klasika za ovog Amerikanca, mislim manje više za sve Amerikance tog doba, ali ono što je bitno, snaga se prenosi na zadnju osovinu uz pomoć trostepenog automatskog menjača. U suštini to je to, nema više šta da vam tu zokipedišem i vikipedišem, hoću samo da vam pokažem još neke stavke koje se odnose, zatvorit ćemo posle kako treba, znam da nisam zatvorio kako treba, koje se odnose na sam eksterijer. Ono što mene fascinira, to je pogledajte migavce ovde, koji se nalaze, oni bočni standardni za Amerikanca, ali toliko spušteni dole, da sam ja ih juče, kada sam prvi put video auto, uopšte nisam ih primetio, tek danas sam ih primetio. Zatim pogledajte migavce koji se nalaze napred, potpuno ludilo, pazite ovaj detalj ovde, znači zaista su neverovatni. Znači, ovo ovde ne svetli, tada nije bilo ledova i ostalih čuda i dioda, pa da i ovaj prednji deo svetli, danas bi verovatno svetlao, ali pogledajte vi samo ovaj moment, pogledajte vi koliko tu ima hroma, pogledajte vi sam branik koliki je, ljudi moji, pa to nije normalno. Ovaj moment ovde je bitan zato što su Amerikanci tada morali da imaju ove dodatne odbojnike na braniku. I ne znam da li znate da veliki broj evropskih superkar automobila tada i nije mogao da se uveze u Ameriku baš iz razloga odbojnika, odnosno prednjeg branika, zato što nisu imali ove dodatke. Pa, na primjer, Countach, kad su vozili Lamborghini Countach ili Countach ili Countach, kako ga ko zove, morali su da ugrađuju dodatni branik sa ovim segmentom ovde. Pogledajte samo koliki je prednji grill, znači bukvalno nivo BMW još i veći, ako pričamo o novoj seriji 3, odnosno 4, zaista je neverovatan. I najluđi moment svakako, to je ovaj poklopac za farove, poklopac koji svira, ovaj skriva svetlosnu grupu. Meni ovo deluje top, znači auto je toliko lud da to nije humano. I još jedan moment, to su ovi prorezi za vazduh koji se nalaze ovde na krilu, ima ga i sa leve i sa desne strane i molim samo kameru da snimi, znači nisu fejk, ovo zaista funkcioniše, ovuda zaista struji vazduh koji omogućuje hlađenje motora. Ludilo, znači u ovoj beloj boji sa ovim hrom dodacima, sa ovim špicastim felnama, pneumatikom koji ima belu šaru na sebi koji potpuno odaje ono utisak, ovo je auto koji fascinira u svakom pogledu. Znači, evo, ne znam da li možda vidjeti, tamo se nalazi M3, 3.2, E36, nije mi zanimljiv. Ovo je ludilo da auto, evo, sad sam se naježio. Znači, ne mogu da vam opišem. Krov, o njemu nismo pričali, molim te dođi ovdje.
Krov je od kože, ljudi, da li možete da verujete? Krov je naknadno preslačen, to moram samo da dodam. Ipak je prošlo dosta godina i uticaj sunca izvršio svoje, ali sve jedno. I onaj posljednji moment, to je ovaj zadnji deo, pogledajte vi kako je sve to urađeno. Ja mogu samo da zamislim koliko ovaj zadnji branik ima kilo. Ovo mora biti da je teško, sačuvaj Bože. Elegancija na sve strane, sa svom ovom opremom koju ima, ja mislim da se ne može reći da Amerikanci nisu bili delom i ostali sve za sebe. I zaista jesam fasciniran sa njihovim konceptima pravljenja automobila. Ovo je potpuno ludilo. Neću više ništa da vas davim, već i ovo predugačko, mislim da sam pokazao dosta, nisam vas davio ni sa Wikipedijom, ali ono što još mogu samo za kraj da vam kažem ovog dela pa da idemo na vožnju, to je sledeći ovakav lud automobil koji se pravio, kao što sam rekao, 77. do 79. Ovaj konkretan primjerak je 78. i registrovan je ovdje u Hrvatskoj kao istorijsko vozilo, povijesno vozilo, što bi rekli ovde. Proizveden je i prodat je, iako je pravljen samo 3 godine, u fantastičnih 230.000 primjeraka. Znači, on je stvarno za to svoje vreme kada se proizvodi imao fantastičnu prodaju. Naslednik Mark VI, Lincoln Continental Mark VI, je već bio značajno smanjen, znači došlo je do downsizinga u dimenzijama. Ali je zato ovo ostalo fascinantno do bola. Neću da davim više i da vrtim jednu istu priču u krug. Vreme da se provozamo. Evo me konačno za volanom, malo sam se upoznao sa autom, pa ću sad još neke stvari da vam napomenem koje nisam. Ovaj automobil ima sedišta na struju, znači kompletno se šteluju s pomoć dugmića i to su ovi u stvari napred dugmići, malo pre sam napravio grešku, mislio sam da su svi dugmići za prozore, međutim nisu, sedišta se šteluju ovim dugmićima ovde u vratima. Gledajte sad prozor. Kada podižete, prvo se podiže ovaj, a zatim se podiže i ovaj mali. Potpuni cirkus. I idemo sad sa ovim momentom otpuštanja ručne kočnice, odnosno nožne kočnice, menjač ka sebi, idemo u D, to što je puklo, što se čulo, znači da je otpušten, znači da je otpuštena ručna, odnosno nožna kočnica, u ovom slučaju, lele, koliko lud auto. Koja lađa, volan je, ljudi, nenormalno lagan, znači ovo, kakav ono zastava 10 kad stavite ono City opciju da bude još mekši servo, ovo je nehumano. Inače, ceo auto je toliko dugačak da je to show, znači tačno vidite njegovu dimenziju, znači i osetite, da vam kažem iskreno. Unutra nema toliko, što kažu, dužinu kabine, ali zato je širina ozbiljno velika, ozbiljno velika. Znači, potpuno sam uzbuđen, majke mi, evo, krećemo. Kako brunda ovih 7.500 kubika u 8 cilindara, to nije normalno. Ovo brzo otprilike ko moj Audi. Koji show od auta, ljudi. Sad ja ne znam, one mafijaši iz Amerike koji su bili aktualni 70-ih, 80-ih, ali otprilike osjećam da je ovo bio njihov daily car. Potpuno ludio. Kakav auto, ja vama ne mogu da opišem. Ovo, kakva dnevna soba, čovječe, ovo je trosoban stan u Beogradu na vodi. Ovo je taj osjećaj, taj trip. Majke mi. Širina otprilike od bele linije do bankine. Znači, ne verujem, brate, ne verujem. Evo, 50 milja na sat, to je tačno 80 km na sat, u skladu smo sa ovim ograničenjem. Cartier ne meri vreme kako treba, ali nema veze, treba da se našteluje sat. Koji show! Druže, sa ovim, ja volim da kažem, kad je nešto udobno, kad je nešto veliko, lepo, mogu putem do Norveške do Osla. Ma sa ovim možeš okrenuti put oko planete. Jedino što ne znam koliko bi koštalo gorivo, kaže vlasnik, troši negde oko 25 litara. Ali potpuno, potpuno lud, lud osjećaj. Ajde idemo malo gasa, kako izgleda kad se stisne gas. Vidi, zvuka ima, ali ubrzanja nigde.
znači ono što kažu ide ko vezan za drvo. Ali nema ni veze, nije fora u tome. Fora je u celom utisku, utisak je takav, pogledajte mi osmi, znači neverovatan auto, majke, ja sam potpuno egzaltiran, potpuno oduševljen. Show. Čak i ovaj volan koji je onako smešan, koliko je tanak u svom obimu, znači i volan u stvari dođe simpatičan sa celim ovim, sa celom ovom instrument tablom i generalnom, ovom centralnom konzolom koje manje više, ajde da kažemo i ne postoje da je rupčaga, ali ceo utisak je ludilo. I koliko je to meka. Ti okreneš volan, a on odreaguje tek posle nekih 30 sekundi otprilike. Ja ne mogu da verujem koliko giba, bukvalno kao brod. Show, totalni show. Toliko me oduševio auto, znači šteta što ne možemo u Srbiji da vozimo sa hrvatskim tablicama, odnosno ja kao srpski državljanin, tačno bih pitao Pjera, čoveče, daj mi ova, se vratim nazad do Beograda ko čovjek, jer ako sam preumoran ovih putovanja, ne bi osetio put sa ovih. Ludilo, ludilo. I evo samo tu mi je kamerman pored mene, ček samo da ne omašim izlaz. Nije da nema gasa, u stvari ti ne osjetiš toliko gas, vidim da se odaljavam kad dam gas od ovih koji su iza, nego potpuna je apsorpcija ovog celog osjećaja brzine. Znači evo, samo snimi ovde, da li bi bilo mesta? Pa apsolutno da, za još jednu osobu. Pa naravno, bez ikakvih problema, morao bi ja malo ovamo da se pomerim, ali obzirom da je sedište, bez ikakvih ono što kažu bočnih potpora, bez ikakvih problema, može se pomeriš malo ovako ulevo, i ovde da sedneš neko ko je gabaritan kao ja, podusnu si kameru malo pomeri. Cirkus, majke mi, oduševio me ja, oduševio. Kaže, jednog onaj slini, bali. Brate, dođi, sedi pa da vidim ti, nemoj da sliniš i da bališ. To je poruka za hejtere. Kad kažu da slinim i balim svaki auto, zato i snimam auto koje volim. Znači, potpuni cirkus, potpuni show. Ono što nisam napomenuo, što je opet bitno da ne filozofiram dalje, da skratim priču, kako idu cene ovih automobila? Pa u principu kreću se u zavisnosti od stanja i kilometraže, ne, odnosno miljaže, kreću se negde od 15 do 25.000 eura. To je u principu to. Ja mislim da sam ja vama sve rekao. Idem polako Pjeru da vratim auto, da završim ovaj klip, a kad završim klip da zamolim Pjera malo da me pusti onako za dušu, da se provozam po Rivijeri sa ovim, da prođe malo kroz Split, jer auto je potpuno fascinantno. Znači, ja nemam reći, majke mi, oduševio me. Toliko lako, lepo da se vozi ova grdosija, ovaj trosoban stan, da je to neverovatno. Ljudi, to je to, nadam se da vam se ovo svidelo. Biće uskoro još ovakvih ludih automobila, hvala Bogu. Ima ih na sve strane, samo ih treba iskopati. A mi se vidimo u nekoj od, odnosno mi se vidimo u narednoj epizodi. Ćao!